Drago mi je što sam ovde sa vama, drago mi je što vakcinacija teče onako kako smo svi planirali. Ovaj poziv je vrlo plemenit. Preporučujem svima ljudima dobre volje da i dalje učestvuju u vakcinaciji, da budu uporni i naravno da se vakcinišu. Drago mi je da, htjela bih pre svega da zahvalim i gradskoj upravi i predsedniku Aleksandru Vučiću na ovoj dobroj organizaciji i masovnoj vakcinaciji koja je vrlo uspešna i koja i dalje motiviše građane da i dalje dolaze na vakcinaciju. Bilo je i straha, bilo je i raznih situacija, bilo je i toga da sam narod ima neko nepoverenje u vakcinu, ali sve to kada dođu kod nas na punktovima, sve to jednostavno nestane. I topla reč je uvek nešto najbolje od volontera što oni mogu da čuju i što njih motiviše da i dolaze na vakcinaciju.